Zaista možemo da budemo zadovoljni i brojem posetilaca i načinom na koji se Piroćanci odnose i prema knjigama i bukvalno znaju i koje su knjige dobre, koje su loše i koje se kupuju, koje se ne kupuju, jednostavno znaju, na kraju krajeva znamo i cene, tako da ne mogu izdavači da ih, da kažem, i prevare. Zaista je bilo dosta posetilaca, ne znamo tačno brojku, ali verujem da je možda je malo veće, više posetilaca bilo nego prošle godine. I ove godine nam je, nažalost, falili su nam ti dečiji dani, ono što smo pokušavali, što pokušavamo godinama, da učimo decu da dolaze na sajam, da zavole knjige, da što više čitaju, a da se manje bave nekim drugim stvarima, društvenim mrežama i ostalim, što smatramo da je malo, jeste sadašnjost i možda budućnost, ali svakako knjige je ono što bi trebalo da, pre svega, da bude pristupačna deci i da decu naučimo da čitaju. Nažalost, kažem, i ove godine nismo mogli da se družimo sa dečijim piscima, odnosno dečiji pisac je došao, ali zbog produžetka raspusta, zbog ovog virusa morali smo to da pomerimo, tako da kažem, to je zaista velika žal, a sve ostalo je onako kako smo i smatrali da treba da bude. Imali smo dosta književnih večeri, zaista je bilo dosta posetilaca čak i na književnim večerima, koje su obično slabije, da kažem, posećene, možda i zbog pisaca koji su bili tu. Naš sajam je otvorio akademik, dodelili smo nagrade za kratku priču, imali smo preko 200, činim se 230 priča koje su učestvovali na konkursu za kratku priču, podelili smo sajamska priznanja i sve o svemu zaista, evo ovako, polako ćemo danas da zatvorimo, negde do 17 sati radi sajam, tako da se vidimo naredne godine, nadamo se sa novim izdavačima, sa novim piscima i sa verom da ćemo moći da imamo i te dečije dane. Vrlo interesantno i veliku pažnju izazvalo prezentacija Miroslavljevog jevanđelja. Na ovom sajmu smo uspeli da, pošto smo ranijih godina pokušavali original Miroslavljevog jevanđelja da donesemo u Pirot, da tako kažem, nismo, nažalost, uspeli, zaista dva puta godišnje se samo iznosi iz muzeja u Beogradu, tako da, evo, ove godine smo fototipsko izdanje uspeli da donesemo. U pitanju je firma iz Novog Sada koja nam je omogućila to, tako da evo i deca danas koja su dolazila i juče su dolazila, na ekonomska škola je slala decu, iz gimnazije su dolazili, tako da su imali prilike da vide, a i ne samo deca nego i odrasli. To je najstariji dokument pisan na srpskom, na ćirilici, iz 1180. godine, tako da je zaista kuriozitet ovog sajma možda i to što smo imali Miroslavljevo jevanđelje. Pretpostavljam da ste u svakodnevnom kontaktu bili sa predstavnicima izlagača, kako oni ocenjuju ovaj sajam? Pa u principu, naravno, neki su bolje prošli, neki su gore prošli, neki imaju novije izdanje, neki imaju stare izdanje. Svako prema onome što je donalo, tako i prošlo. U principu mislim da je većina izlagača zadovoljna, tako da verujem da će se naći i sledeće godine ovdje.